Ekipa radio televizije Vranje ovoga jutra obišla je gradske pijace i primetno je da se mere štaba za vanredne situacije grada Vranja poštuju. Dakle, kao što možemo da vidimo, van pijačne prodaje nema. Volonteri su raspoređeni na ulazima u pijacu, dakle oni dezinfikuju ruke našim sugrađanima koji dolaze da trguju. Gužve nema, drži se propisano odstojanje, tako da sve funkcioniše onako kako je i naloženo. U Gornjoj čaršiji od jutros uopšte nije bilo prodaje, s obzirom da tamo nema pijačnih teski. Kao što možemo da vidimo, pridržavate se propisanih mera, imate svu opremu? Pa da, svu opremu imamo, masku, rukavice, trugo, evo, jaja, luka, sve to što prodajemo. Na prvedne proizvode. Ide li prodaja? Pa ide nešto. Kako iskaz, narod ide, ide nešto, nije, ne siđi. Tako, to je toliko, što drugo da kažem. Da li poštuju kupci odstojanje? Pa, koji kako, zavisi koji kako. I kad koji mogućnost ima. Vidim da se držite mera, imate rukavice, maske. Pa mora, tako su propisi, da mora se nosi radi naše zaštite i zaštite potrošača. Kako ide prodaja? Ima li ljudi? Uobičajeno ili malo slabije? Pa malo slabije, ali ide. Ide, malo skromna cena i već je obrt praviš i tako. Treba tako i da treba tako da se uradi, jer je to zbog nas, zbog našu decu, zbog naše stare i sve ove mere što su sprovedene do sad, sve ok. Znači, treba, ja mislim, čak i strože da budu. Anđelković, Despot. Despote, ima li gužva ljudi? Pa, poprilično. Vi ste ovdje, jel tako, dezinfikujete ruke našim sugrađanima? Da, volontiramo ovdje. I kako je od jutra? Pa ima dosta gužve, s tim što manje se poštuje ono, stari ljudi 65 godina, ima ih dosta, tako da ne ponašaju se u skladu sa zakonom i odredbama koje su donešene. Dakle, dolaze i stari od 65? Da, da, da. Arco, da idem je. Dobro nam možda Oh.